Marija, jeste tu? Tu sam, tata. Marija, čestitamo, mi se sutra čujemo, a pre toga bih voljela da mi prokomentarišeš neki od predloga koji je tebi zapao za... Zaparao oči, što bi rekla Maja Marinković. Ja ću prvo da pohvalim vas dve, kao par. Vas dve ste odličan tandem. Postoji ta neka dobra energija koja vlada među vama, koja se prenosi na male ekrane. To je prva stvar. Ivana, volila bi da te vidim i u nekim drugim formatima. Ukoliko ostaneš u emisijama u buduće vezano za zadrugu, definitivno mislim da bi trebalo dobiješ još više prostora. Sigurna sam da bi se snašla u tome. A što se tiče predloga, glasat ću za predlog 1. Slažem se sa gledateljkom, mislim da se zvala Nataša, večeras je pozvala, skoro sa svim što je ona rekla se apsolutno slažem. Ja sam jedna od onih koji ne gleda zadrugu od sinoć, to jest od juče. Ako će ostati u kvizu, izgleda ću morati da propratim, ali... Prosto, neću ulaziti u razloge diskvalifikacije Vladimira, to nije na meni da sudim, verujem da svaka strana ima svoje razloge, ali je činjenica da učesnik koji više nije tamo ima tri naslova na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge i ta tri videa imaju više od 1.000.000 pregleda. Svi ostali videi i svih ostalih učesnika koji su unutra nemaju ni upola toliko. Tako da mislim da to govori o prosto njegove veličini kao reality igraču. Ja sam njegova podrška i neko ko će navijati za njega, bio on unutra ili ne. I ako se vrati nekada u zadrugu, naravno da ću ga podržati u tome. Meni je žao što se to desilo, zato što smo u ovoj sezoni videli Vladimira u nekom drugom svetlu. I Vladimira koji je rasterećen i nasmejan s devojkom i Vladimira koji je nosio, po mom mišljenju, ovu sezonu svih 7 meseci na svojim leđima. Tako da mislim da realityju treba neko ko će da ustane i kaže ne, ja se ne slažem sa ovim što se podržava, po mom mišljenju je prosto neosnovano podržana neka veza. A Vladimir je jedan od retkih koji će da ustane i da kaže to ili da napravi zavrzlame kada je to potrebno. Onda s druge strane vidimo Vladimira koji pere kosu svoje devojci i koji se smeje. Mislim da je Alen rekao da da je neko poslao cveće za Maju, valjda roditelji njegovi su poslali cveće za Maju i da je njihov odnos podržan napolje. Sećam se, Ivana, tebe prošle godine kada si pričala rekla si rečenicu, je li moguće da niko napolju ne vidi ono što, ne razume ono što ja pričam? I mislim da je zaista teško kada si unutra i za 7 meseci ne dobiješ nijedno pozitivno pitanje, a ljudi s polja, na primjer, uđeš u vezu od 7 dana ili gore društvene mreže, gore YouTube pregledi, a ta veza bude sazdečena u korenu. I onda ti kao podršci bude žao da sve to vidiš i gledaš, a kamoli kada si taj učesnik. Tako da, mislim da mnogima unutra nije lako, ali s druge strane, neki učesnici koji su i dalje unutra unose lažne informacije, kao što je, na primjer, tada se Paola otac odrekao zbog Vladimira, znamo da čovjek nije Vladimira pomenuo, ili Đedovića i Miće, koji znam da služe tu da bi malo napravili atmosferu, ali s druge strane, koliko loš čovjek treba da budeš da bi upropaštavao drugima život. Marija, izvini što... Mislim da se svako dobro dobim vraća i da na kraju dana neko legne čistog obraza, niko ne. Ali eto, moja podrška ide Vladimiru. Želim da pozdravim Vladine Tomovićke i svu njegovu podršku koja je ogromna. I nadam se da ćemo u buduće ipak njega gledati unutra, a ne spolja. Hvala ti još jednom što si javila. Svakako se čujemo sa tobom i sutra pošto si pobedila, pa ćeš prokomentarisati još nešto. Emisija se približava kraju, to je približila se. Hvala ti što si bio naš... Izvinjam se. Brzo, Marija. Brzo, mi evo moramo da idemo. Važi, tamo sam pozdravim Alena. Može, naravno. Hvala ti puno, pozdravljamo ti, čujemo se sutra sa tobom. Marija, hvala što ste se javili.